Poštovani gledalci televizije Hram, pomože Bog, vi gledate još jednu muzičku platenicu, a naš gost je Miroljub Todorović, Jimmy. Jimmy, dobrodošli. Dobrodošli, Bog pomog. Frulaš, flautista, dvojničar i još, pa još desetak instrumenta, ako se ne varam. Dosta tradicionalnih duvačkih instrumenta. Okarina, dvojnica, duduk, frula, čak i gajde i tako još. Nekih tih nekih instrumenta koje su možda čak i zaboravljeni u ovom nekom našem novom ludom vremenu. Ali kada ste vi u pitanju, meni nekako u glavi su dve stvari odmah. Flauta i frula. Pa, flauta je došla nekako prirodno kao naslednik frule, možda kao savršeniji tehnički, možda savršeniji ovaj instrument. Ali je u suštini, ja to volim da kažem, ono što je moj profesor na akademiji govorio, da je to katolička frula od koje bi ja trebalo da napravim da bude pravoslavna. I da li ste uspeli? Pa ja mislim da sam se dovoljno približio. Doduše, nikad nije dovoljno, ali je napravljen je taj dobar iskorak u tom domenu da od tog instrumenta koje je primenjeno u nekoj drugoj muzici mnogo više, da dobije svoje mesto u narodnoj i tradicionalnoj muzici i da dok se svira, ako je to nešto što mi kažemo Šumadija ili Srbija, klasično da ona zvuči kao neka frulica ili možda neki, kao neki duduk, znači taj neki stariji brat od frule, da ako je to neka Makedonija ili Bugarska, da on malo podsjeća i na kaval, ako je Rumunija, da podsjeća na panovu sviralu. Tako da je, ja sam godinama to izučavao, mislim, izučavao u smislu slušajući razne orkestre i razne tradicionalne instrumente, pa pokušavao da na toj flauti donesem i taj zvuk koji će da se približi tom nekom osnovnom zvuku. A inače sam počeo sa frulom. Moj otac je frulaš, dugogodišnji, dojen muzike, tamo još od 1952. godine na Radio Beogradu. Dobrivo je Doca Todorović. On u svojoj biografiji, praktično mogu da kažem, ima u fonoteci Radio Beograda 148 trajnih snimaka tradicionalne muzike, nešto njegove komponovane, ali ta njegova komponovana toliko se naslonila na tu tradiciju da vi stvarno to jedno od drugog ne možete da odvojite. Koji su to, eto, vi sigurno možete da nam kažete, neki naši ovde autohtoni instrumenti? Dakle, kad bi pitali možda širu javnost, oni bi vjerojatno rekli harmonika, truba, frula. Šta je to što biste vi izdvojili? Pa, mislim, harmonika, truba, to su instrumenti novijeg vremena koji su praktično uvezani kod nas i u našu muziku. Isto tako i violina i ne znam, svi ostali neki instrumenti koji jednostavno nisu. Naši instrumenti su uglavnom čobanskog karaktera instrumenti. I svirale. Svirale, ali postoje, kao što mi delimo na gudače i duvače, tako je isto i kod nas postalo. Recimo, taj neki južniji deo, znači nešto prema Crnoj Gori, prema Hercegovini, taj deo je uglavnom bio, tu su gusle bile, znači i taj instrument je vrlo specifičan i možda se kaže da je to srpski instrument, jedini srpski instrument. Dok, recimo, prema... Da li je to pravi instrument? Odnosno, delo je malo ograničeno, ja mislim da ne može baš se... Jeste, on je dosta ograničen i, recimo, ograničen je u smislu da ne možete vi da napravite neku melodiju koja je mnogo komplikovanija i koja ima tih nekih velikih skokova, intervala. Ali, ako slušate, recimo, guslara koji peva i svira, on u suštini i peva tu melodiju. Tako da nekima je to možda malo neki put i dosadno, ali je do duše tu je tekst onaj koji je primeran, a melodija je ta koja samo malo pomaže da taj tekst dobije neku svoju konotaciju onako kako treba. Drugi instrument koji je isto dosta ograničen, a može da se kaže da je jedini srpski instrument koji je više u tim nekim severnijim delovima, znači kad se krene gore ka Šumadiji, to su dvojnice. Dvojnice su u suštini
dve frule spojene u jednu, s tim što se recimo na jednoj ruci svira sa tri prsta, drugoj sa četiri, sad ima neki majstori koji su pravili i to nisu bili pravi majstori. Uglavnom su to bili ili stolari ili su bili čobani koji su sami to deljali. Pa su onda, neki su pravili takozvane leve dvojnice, pa ne znam, a neki su pravili desne, pa ovde ima tri, a ovde ima četiri ili kontra. Ali su, ako gledamo recimo i posmatramo, odnosno slušamo, tradicionalno pevanje, srpsko tradicionalno pevanje... U dva glasa, mislite? Jeste, u dva glasa. To dvoglasno pevanje se praktično se maltene kao da su, sad ja ne znam, ne mogu da tvrdim, ali je, to je nešto što mi je došlo razmišljajući o tom i analizirajući da u suštini pevanje je učeno od toga kako su dvojničari svirali te melodije. Pa to dvoglasno pevanje... To je vaša teorija. To je, ajde recimo da je moja teorija. Pa se javlja ta sekunda koja, kad su sve cevi zatvorene i kad je taj ton, to je taj takozvani uniston, znači isti je ton kroz obe cevi. Međutim, ako se podigne samo jedan prst, dobije se ta jedna takozvana sekunda koja je, se ne javlja u drugim narodima, mislim, u drugim narodima u smislu u njihovom tradicionalnom pevanju ili sviranju. Da li postoji još negde neki sličan instrument u svetu? Dvojnice, kao dvojnice, ja nisam video nigde u svetu, postoje dvoglasne gajde, ali te dvoglasne gajde ili čak i troglasne gajde imaju te neke tercno sviranje, ali jesu drugačijeg su karaktera i ja to nisam video nigde. Video sam takozvane trojnice, što bi bilo u suštini tri cevi, ali to je nešto što je u Južnoj Americi, što su Azteci i Inke imali, ali je to potpuno jedan drugačiji instrument. E sad, vrlo interesantno to što kažem Azteci i Inke, odatle je donet taj instrument koji je pravljen praktično od pečene zemlje, odnosno od gline, i tako je u stvari to što smo mi nazvali okarine. Ja ne znam da li se okarina kao okarina zvala i gde je nastala, ali je došlo, ja mislim da je došlo prvo nešto u Italiju, pa preko, verovatno, preko toga je došlo, pojavilo se i kod nas. Pa smo mi pravili i ušla je u jedan međusrpske instrumente. Vrlo je, što se tiče rasporeda sviranja, i ona je dosta ograničena, ona može praktično samo jednu oktavu da izvede, znači od do, re, mi, fa, sola, si, do, i tu je opet neki kraj priče, nema dalje. Kao frula slična? Kao frula je slična, s tim što sad kod frule postoji to takozvano preduvavanje tih melodija, pa se dobije oktava, pa neki koji su malo veštiji frulaši, poput našeg gospodina Bore Dugića, koji to sviri u trećoj oktavi bez ikakvih problema i doveli su možda tu frulu na jedan drugačiji nivo, doveli su je među simfonijske instrumente. Okarina je tu i za vas, ne znam da li... Okarina je tu, jeste, da. Okarina je, ovo je stara okarina, ovo je okarina još od moje goce. Ja mislim da je to možda nije prva, ali među prvim okarinama koje je dobio, pa se ono je vjerojatno i vremenom skinula je se ta neka osnovna farba, ali i dalje svira. I dalje svira. Da, ja mislim da kad bi sad neko samo čuo zvuk, da bi pomislio da je u pitanju frula. Jeste. Ona ima taj malo zvonak zvuk, verovatno zbog, odnosno, materijala koje je pravljena, odnosno, gline, pečene gline, pa ona je dobila taj... Dok frula ima malo neku tu neku tamniju nijansu. Meni se dopalo ono što ste vi rekli, ona pošalica da je flauta... Kako ste rekli, katolička frula koju ste... Katolička frula koju sam ja pokušao da je prevedem u pravoslavlje. Da, ali ovi isti primjer i sa okarinom gde ste vi pokušali da na instrumentu koji nije previđen za to, da osvirate nešto sa ovog podneblja. A šta je sa obrnutim, na primjer? Šta mislite o tome? Ljudi uzimaju instrumente kao što je frula, kaval i tako dalje, i onda sviraju, dakle, nešto što nije izvorno, dakle, naša tradicionalna muzika. Pa da vam kažem, ljudi vole da eksperimentuju, da pokušavaju. Sad, to je, što bih rekao, više stvar ukusa.
dovesti neki instrument u neko neprirodno stanje, mislim da ja, da se meni to baš ne sviđa. A ja baš vas pitam, zato što znam da imate veliko iskustvo i možete da nam kažete o vašem inostranom iskustvu, pošto ste bili, koliko znam, u Meksiku, kasnije u Americi, ali Meksiko, baš Amerika, kao muzičar. Da, to je otprilike bio taj neki moj put. Učite da pomijete, nisam... Pa, da nam kažete šta ste tamo svirali, pošto ste išli da se bavite upravo muzikom, da nam to približite malo i da kažete kako su ti ljudi, za početak, eto, neko to bude prvo pitanje, kako su reagovali na one zvuke koji ste vi njima možda eto po prvi put osvirali? Pa, ja sam u suštini bio uvek primljen tamo u tim orkestrima kao flautista. To je jedna stvar, ali pošto sam svirao i neke druge instrumente koje su delimično i podsećali na neke njihove instrumente, poput naše frule, poput tih nekih duduka, znači velike frule, i oni imaju neke svoje instrumente koji su slični. To je i način na koji sam ja svirao flautu je bilo drugačiji. Znači, ako sam svirao muziku koja je njihovog podneblja, onda je to jednostavno predstavljalo to, ali ako sam svirao nekog drugog podneblja i ako sam krenuo na neku drugu stranu potpuno, oni su onda čuli potpuno jednu transformaciju te flaute i naravno frule. Znači, ja sam praktično pretvarao tu flautu u jednu našu frulicu ili čak frulicu, našu frulicu, domaću frulicu, pretvarao u njihovu takozvanu kena. Kena je instrument, kena je njihova frula koja je malo drugačija izgleda, pravi se od bambusa. Ali isto možda, znači na toj njihovoj keni ja sam svirao kolubarske veze i Žikino kolo i ne znam šta, oni su bili zapanjeni kako taj njihov instrument sad možda svira nešto što je potpuno... To su sad ti neki eksperimenti o kojem mi pričamo, da li treba ili ne treba. Pa mislim, zašto da ne na kraju krajeva? Zašto da ne? Ja uvek jednu stvar, nešto što ja uvek govorim, a to je... ja poštujem tuđe, ali najviše volim svoje. Da, to je jedno od pitanja koje ja ovog znam da postavim šta misli o tome. Dakle, ima ona čuvena, baš tako i zvuči, da nije sramota znati tuđu pesmu, ali je sramota zaboraviti svoju. Ne znam da li slažete do kraja sa tako tim. Tako je, i to nikako ne sme da se dozvoli. I ja dokle god sam na ovoj planeti, živ, ja ću da se uvek ću pokušavati da se borim protiv tog nečeg što je neprirodno. Znači, želim da to ipak svoje, znači, poštovaću uvek muziku drugih naroda, drugih stilova muzike, klasično, džez, i ja sam svirao svašto. I dan danas kad treba nešto, ja ću vrlo rado da to odsviram. Ali ako me pitate nešto što ja volim da sviram, pa ja volim da sviram to nešto što je moje. Svaki umetnik nešto svoje, neko je u slikarstvo, neko, čak i umetnost možda bude i pravljanje obuće i, ne znam, i zidarstvo i arhitektura, i to je isto jedna deo umetnost. Ali opet ja mislim da kažem da je to, Bog je to odredio i rekao, ti ćeš da budeš ovo, ti ćeš da radiš ovo. I to je nešto što, neko može da se trudi, ne znam koliko, ali nikad neće da bude ono što jeste. Ja ne znam da li bi, možda bi bio možda dobar keramičar, ne znam, ili pekar. Možda bi imao dobar hleb, ali mislim da nikad ne bi imao toliko dobar hleb koliko imam tu neku muziku koju neku tu svoju melodiju ja proteram kroz to. Znači, mislite da mi te Božje darove koje svi imamo, da treba zapravo da otkrijemo koji je taj pravi i da se njemu... Pa ja pokušam, život nas tera na raznorazne druge stvari. Neko ode na jednu stranu, neko na drugu, neko ode čak i u neke... Da bi se nekad rekli nekom mladom čoveku, dakle, a puno puta ste imali priliku da vidite mlade ljude i da kažete, dete, tebi ovo baš i ne ide, možda bolje da radiš nešto drugo? Pa jesam, dolazio sam, pošto ja imam taj neki svoj, ne bi trebalo možda da reklamiram, svoj privatni studio, muzički studio. I dođu, pojavi mi se tako, recimo, neki koji bi želeli da pevaju ili da sviraju, ali uglavnom su to
mlade devojke ili mladi momci koji bi sad želeli da pevaju i da to nešto to da... I sad ja slušam i onda pokušam nešto da vidim da li on uopšte čuje taj negde ton, da li to on uopšte registruje to. I sad, mi ćemo, kaže, da prodamo, ne znam, i traktore, i kosačicu, i auto, i ne znam što sad da bi to snimili. A ja kažem, nešta, sine, a jesi ti probala možda da slikaš? Možda si, ili da pišeš, poeziju, ili da, ne znam, baviš vajarstvo, nekom drugom vrstu umetnosti. Pa ne, znate, ja, čika Jimmy, ja bih volila da peo. Pa znam, sine, ali to mi nešto radimo na silu. I ja ću ovde, da, to mi tu kažem u žargonu, da ispeglam taj vokal i da napravim da od toga što ni na što ne liči, da to bude onako dobro. Ali kažem, doći će moment kad ti treba da staneš tamo onako na crtu, kaže, a sad izvoli, pokloni se i počni. I to bude neka katastrofa, to će tebi da upropasti tvoj neki životni put i tvoju, ne karijeru, nego tvoju neku, napravit će jednu negativnu emociju u tvojem životu koja će te pratiti kroz ceo život posle toga. Možda bi trebalo da ipak da pokušaš nešto drugo. Narodni orkestar Radio Televizije Srbije je... Vi ste dugogodišnji član. Jest. Je orkestar, znači u današnjoj formi, naslednici Vlastimira Pavlovića Carevca, koji je to postavio tamo još negde 1928. godine, kad je bio orkestar tog nekog Radio Beograda. I koje se... U to vreme on je bio progresivan u smislu da je tu neku muziku koja se pevala na, bez muzičke neke pratnje, eventualno možda s nekom frulom ili sa guslama, doveo u neku orkestarsku, znači orkestrirana je u suštini ta melodija. Nije mnogo upropašteno, znači nije mnogo upropašteno. Urađene su otprilike te harmonije koje su oni svirali, su bile prelagođene toj muzici koja je to. I Narodni orkestar je to godinama držao tu tradiciju, isto tako gradsku pesmu koja je imala svoje utemeljenje u svemu tome, romansu. Ali... u smislu sad što se dešava, da mi sad sviramo mnogo te neke druge komercijalne muzike i da Narodni orkestar to radi, ja mislim da ne treba da Narodni orkestar radi, ali ja kažem Narodni orkestar je možda jedini preživjeli dinosaurusi koji pokušavaju da na jedan određeni način sačuvaju. Kad kažem pokušavaju, mislim na članove orkestra. Ali što se tiče nalogodavaca, znači urednika koji nama daju šta mi trebamo, šta mi moramo, jednostavno moramo da sviramo za platu, na kraju krajeva mi smo zaposleni u RTS-u i moramo to da izvedemo. Da mi sve manje sviramo tu neku tradicionalnu muziku, da ja se ne sećam možda u poslednjih 10 godina da smo snimili neku gradsku pesmu, malo ne smo počeli da zaboravljamo. Kaže, ne treba Narodni orkestar da bude muzej. Ja kažem, baš naprotiv, ja mislim da treba da bude muzej. Jer to je još jedino mesto gde može nešto da se sačuva. Ako ne možemo bar da ga sačuvamo, bar da ga koliko toliko ima da se zna da postoji i neka druga alternativa toj nekoj komercijalnoj muzici. Kad kažete muzej, vjerojatno mislite da se to sačuva onako kako jeste. A s druge strane, možete nešto da kažete, to je slobodi da se ide dalje, ali da se to ne upropasti, već da se samo nadogradi. Naravno, nadogradnja je uvek interesantna uz određene pravila koje ipak moraju da postoje neke pravila. Znači, ne možeš baš sve to da spakuješ, da napraviš neku kinesko-bosansku varijantu. Ja čućemo na kraju vaše izvođenje numere Zajdi, Zajdi, pa da vam kažete upravo nešto o tome. Na primjer, u te pesme. Zajdi, Zajdi nije narodna pesma. Zajdi, Zajdi je, Zajdi, Zajdi, Jasno sunce je kompozicija Aleksandra Sarijevskog. Mnogi koriste to kao narodnu pesmu i mnogi je izvode kao narodnu pesmu. I svi su želeli, svi žele to kao, eto, kad hoće da se dokaže i pokažu,
Hoću da pevam za IT za IT. Pa neću da kažem možda 100%, ali nekih dobrih 90% ljudi nisu uopšte čuli tu izvodbu Aleksandra Sarijevskog u toj izvornoj varijanti, znači u izvornoj kad je ta pesma snimljena, kreo to je autorska pesma. Jeste on to napravio, zaista se ona naslonila na tradiciju makedonske narodne muzike. Ali sad je to počelo da se nešto tamo zavije, da se uvije, da to odlazi u neke melodijski se to promeni. To je isto kao sad, eto, ne znam, u klasičnoj muzici, ne sviđa mi se kako je Mozart napravio turski marš, sad ću ja da ga prepravim, pošto on nije imao pojma, sad ću ja bolje to da napravim od njega. Ovo ne bi trebalo skrnaviti. Za mene je bio izazov da je odsviram na flauti, mogu sam da je odsviram na fruli, koja bi bila mnogo prirodnije nego da sam svirao na flauti. Na kavalu ja nisam, kaval mi nekako nije legao kao instrument. Meni u smislu da tehnički, jednostavno nisam nekako mogao da ga savladam. Ima neku takozvanu kontratehniku duvanja i kod mene je to blokada u mozgu. Ali mi je bilo izazov da od flaute napravim kaval. I da zazvuči, znači da, ako ti ne vidiš da je to, znači ako ne vidiš slikom da je to flauta, da ti to podsjeti na kaval. Ti misliš da je to kao, ili da je neki duduk možda, koja je možda tu. Ali otprilike taj neki zvuk koji sam ja proizveo je doterao do toga da je to došlo nešto između. Ni o vama, ni o nama, što bi rekli. Druga stvar, nisam hteo orkestarsku pratnju, hteo sam da to bude u jednoj tradicionalnoj etno formi. I meni je trebao u principu instrument koji će tu samo praktično da zuji i da moju emociju ne sputava, a da mi pomogne instrument koji je totalno praktično različit od, znači kontrabas i flauta i svi su rekli, pa ti nisi normalno, kako tu kontrabas i flauta? Pa kažem, evo sad ćete čujeti. Čuti ćemo i mi. Da. To je snimljeno sa kolegom mojim koji je nedavno preminuo, Vlada Brada iz Kola, basista, gde smo mi samo se pogledali i rekao, kažem, Vlado, nemoj mnogo da uživaš, samo me prati. I mi smo to odsvirali, što bi rekli, na jedan dah. Bez ikakve probe, bez ikakvog, onako kako smo se tog trenutka zatekli, tako i odsvirali. Ali ja mislim da je to u stvari najlepše tako izašlo. I ne verujem da bi, i da je on dalje živ, ne verujem da bi mi mogli baš tako uvek da je ponovio. Znači, to je praktično jedinstveno izvođenje. I to je nešto što je čar u tome. Što ti ne možeš to uvek da izvedeš na jedan način. Što je to, svaki ima svoju neku vrednost. Ali je svaki drugačiji. Na kraju krajeva kao i vreme. Danas je oblačno, sutra sunce, preko sutra kiša, ne znam šta. I mi smo mnogo pod uticajem tog nekog, kažem, možda i vremenskih zbivanja, odnosno događanja. Tako i sviramo. Danas je kišan dan, mi ti sviramo tužno. I za kraj, kada smo pričali baš o emisiji, ja sam vas pitao da li biste želeli nekome da se zahvalite, a vi ste rekli odmah da biste se zahvalili svome ocu. Pa eto, ako hoćete... Znači, prevashodno mojem ocu, Dobrivoju Todoroviću, što mi je kroz Boga podario taj talent. Što mi je podario jednu mirnoću u toj muzici. Što mi je otvorio oči i što me je stvorio tako kako ja jesam. Znači, taj karakter koji je u meni je veliki deo njega. Naravno, i moja majka koja ima nešto koje je drugačija karakterno, ali je nešto što je meni dalo. Ja uvek kažem, ja da sam birao, znači da sam imao mogućnosti da biram ko će mi biti otac, ja sumnjam da bi mogu da nađem boljeg. I ne samo što je meni otac, on je otac mnogim frulašima i kolegama i drugarima. I ja ne znam, kad se spomene Dobrivoje,
Pa to je, kaže, anđeo koji hoda. To je profesor moja Mileo Zanjec rekao. To je anđeo koji hoda po zemlji. To je takav jedan, takva jedna osoba. Moja pokojna supruga je rekla, kaže, Jimmy, ti imaš tehniku, sviraš, ali Dobrivo je ta frula izrasla iz ruku. Ona je sastavni deo njegove ruke. On kako diše, kako priča, on tako i svira i to je nešto što je... Ali primio si ti dosta, kaže, toga. Čućemo na kraju Zajdi Zajdi, o kojoj smo pričali. Ja želim da vam se zahvalim što ste bili gost televizije Hram. Meni je bilo neizmjerno drago da ste me pozvali i davno sam želeo da vam budem gost, ali jednostavno nisam znao kako da dođem do vas. Hvala još jednom. Nadam se da ćete nam doći ponovo. A mi ćemo čuti sada, dakle, Miroljuba Todorovića Džimija i pesmu Zajdi, Zajdi.